Molim. Kuda je otišla kokoška? Kuda je otišla kokoška? Pa sad je bila tu. Jesi našao kokošku? Ne. Eno je Miki. Otišla je. Pobegla je. Pa pobegla je. Nima mi. Idemo kod bate i mame. I seke. Evo vidi šta ima ovdje. To je žir. Ne, evo ga žir. Da. Evo šta je ovo. Pa tu je bio žir. Ala, lepo sad, je trava izrasla nova. Ej! Sad! Wow! Wow, gledaj Bogdan! Lagano! Ajde! Ajde! Wow! Nama šta neko paće, vidi, bicikli! Ej! Ne, ona je mala. Ćao! Ćao! Kakav dan! Tata. Tata. Ej, ljubim te. Ej. Krava kaže mu mu. Krava kaže mu mu. Beda mi je ima faru. Tata, da nas upustiš. Da snimam. Šta hoćeš? Da snimam. Da snimam. Hajde, kako kažemo, tri? Ajde! Wow! Pa ajde! Pa ustani. Pa dobro, ustani.